Jelena Kostov sa nama u studiju ovoga jutra, naš gost, ona učestvuje na radijskom festivalu. Dobro jutro, Jelena, još jednom. Dobro jutro svim slušalcima. E, sad samo te pitam, da li si spremna za ova naša ili pitanja, to su ona kratka pitanja i kratki odgovori, imaš ili tamo ili vamo. A spremna sam, da li imam izbor? Nemam. Nemaš. Da li te zanimaju mlađi muškarci ili stariji muškarci? Mlađi. Pre bi glumila pevačicu u Tesnoj koži i bila devojka opasnog Đoleta ili bi u Zoni Zamfirovoj bila Zone Pobegulja? A iskreno nekako mi da ovo prvo pevačica u Tesnoj koži, a sada ja bi mogla da kažem, pa bila bi Zone, ali ipak bi bila pevačica. A ko bi bio opasni Đole? Pa ne znam sad, ajde. Ajde da presečemo. E sad, pitanje. Žena fudbalera ili žena biznismena? Jao, kakvo pitanje. Odlično, precizno. Ne, hoću da ti kažem iskreno, da. Niti žena fudbalera, niti žena biznismena. Ja sam svoje na svome, sama zarađujem tako da mi ne treba neko drugi da me izdržava. Šta više prija, burek ili ovoj papljaskica? Burek obožavam da jedem, pogotovo posle nastupa. Slušaj sad, dosadna pozorišna predstava sa dečkom koji ti se mnogo sviđa ili neka strava predstava u cirkusu, ali sa budućom svekrvom? Dosadna, naravno, sa dečkom, jer ako mi se taj dečko sviđa, najvjerojatnije predstavu ne bi ni gledala.